Sekretar mesnog komiteta Kosovske Mitrovice preneo je rudarima Trepče, najvećeg rudnika olova u Evropi, direktivu Komunističke partije Jugoslavije o dizanju oružanog ustanka. Sve sam razumeo, Sali. Jednostavno rečeno, ni gram olova Hitleru. Kažeš, druge direktive nema. Partija ostavila nama da mi same odlučimo kad treba da počnemo. Mi ćemo to uraditi kako treba. Srećno, Sali. Čitav je ovaj kraj od rudnika crn i od dima. Ni sneg se tu ne beli, već crnu boju ima. Samo je zastav dara ko krv što u njima teče, crvenu boju ima u ovo ustaničko veče, crvenu boju ima u ovo ustaničko veče. Čitav je ovaj kraj crn ko rudarski ljadi, ko olovna ruda crna što se iz zemlje vadi. Samo je zastava rudara ko krst u njima teče, crvenu boju ima u ovo ustaničko veče, crvenu boju ima u ovo ustaničko veče. Ne izgleda baš tako prilačno. Kao u svakom rudniku, kapitane. Ja sam navikao na taj pejzaž. U takvom sam i rođen. Sigurno 5 kilometara u krugu ne žive ni ptice ni miševi. Ja sam kao sva rudarska deca vrapca prvi put video na školskom izletu u zoološkom vrtu. U tome je njihova prednost. A i moja. Ne shvatam. Prosto ovdje se ljudi ne opterećuju s višim stvarima. Uče samo kako se održava goli život. I od malena se privikavaju na umiranje. Odakle ste, kapitane? Aus Deutscher, iz Ravnice sa Dunama. Koliko ste već dugo ovdje? Od početka rata. I moram da priznam, teško se privikavam. Posao. Javili su se za laufere. Da guraju vagonete. Da. Po običaju isprobavaju im snagu. Da. Znate, ja bih izdržao ovo nošenje. Ovdje sam čvršće nego na frontu. Tamo sam bio slabić. Ne govori tako o vama. Ne, jesam. Posle onih pustih polja Poljske, povratak u rudnik za mene je srećan događaj. Kao svaki rudar, ja se osjećam na širokom prostoru nesigurno. Kao pingvin. Ja mrzim rudnik. Pa zašto? Zbog mraka. Tamo je sve crno. Šta ste mi bili pre rata? Kelner, gospodine upravniče. I više bih voljelo da radim u menzi, nego da se spuštam u okno. Thank you.
Ali je ovaj metak napravljen od ovog olova, odavde. Ja sam gledao u Njemačkoj kako liju kuršume i granate. Baš od ovog olova ovde, iz Trepče. Ovaj sam metak uzeo kao opomenu. Od nas zavisi hoće li naši vojnici na vreme dobiti municije za puške i topove. Ovaj metak teži od običnog. Od njega zavisi i naš život. Srećno. Srećno. Nefat. Ste počeli. Ma kakvi rano, mi joj sinoš nismo ni prestali. Ustajte. Ustajte, prezreni na svetu, vi sužni koje mori glad. A kuda ćemo? U rudnik. Počinje naša šihta. Je li to taj rudnik što kopa olovo za nemačke metke? Da. E, za taj rudnik, nas dvojica smo na bolovanju. Dobro. Onda će uzeti druge rudare. Svako od njih je spreman da ruši. Čekaj, nismo se dobro razumeli. Bio sam kod Salija. Komunistička partija Jugoslavije poziva na oružani ustanak. Pa što ne kažeš, čoveče Boži. Ovde je taktika i strategija revolucije. Na nas neće niko da čeka. Mi smo vojnici partije. Da moramo vati. Konačno prava stvar. Ili Rifat, da li je bezbedan ovdje eksploziv? Kako da ne? Naveći to kad biće u puši. Ovdje Nemci neće da traže eksploziv. Ovo se zove rudarski koktel. Dobro ste izmislili to. Lako je bilo izmisliti, ali je bilo teško isprazniti čuturice. Zbog revolucije za malo da se napijemo. Hajde. Samo je zastava rudara, kao krv što u njima teče, crvenu boju ima, o, ustaničko veče, crvenu boju ima. Iće da ključe nosim sa nama, bolje da ga stavimo. Zašto? Pa ako neko od nas dvojice ostane dole, da drugi ne provaljuje vrata. Stavi ga u džep i nemoj da kenješ. A šta ako ne uspemo? To mi se još nije dogodilo. Osim toga, ako poginemo, neće imati ko da pobedi. Misliš li da utičeš na svetsku istoriju, a? Nikako to sebi jutro da izbijem iz glave. Predstavnici proletarijata. Hitler vas je jutros čeka da punite vagone olova. Otkud ti je ovdje? Vozim se od škole do rudnika, šetam se. Svaki čas vozovi idu, kao tramvaji. Voze olovo za Nemačku. U ime velikog Rajha, ja vam čestitam. Dobro radite. Prestao si da naslikaš. Sad slikaš gol guzice. Vas je Hitler naslikao. Uramit će vas iznad svoje glave. Da vas nema, on ne bi mogao da ratuje. Možeš li da čuvaš tajnu? Ne brini, ja sam rudarski sin. Natrtit ću ovaj tvoj model kad tad. Ne bojim se ja vas. Vas je Hitler uškopio. Hej. Srećno. Je li on zna da mi počinjemo? Zna, on je komunista. Ne shvatam. Komunista slika gole žene. Šta bi ti teo? Da slika gole rudare? Thank you.
prošlo bolje da utičeš na svjetsku istoriju? Osjećam kako se spuštam u nju. A iz nje se izlazi ili mrtav ili besmrtan. Pa da, groblja ovog svijeta su puna oni koji su sebe smatrali besmrtnim. Ostavi to sad kad se radi. Radite i vi svoj eksploziv. A šta treba da rušimo? Skretnicu. Pa mnogo je to malo. Skretnica. Nije to skretnica. To je početak revolucije. Bojite li se? Potrošili smo ovaj sav strah. Ostalo je još sasvim malo. Tek toliko da napunimo gaće s njim. Tempirajte 10 minuta jednakim razmacima. Važno je da između prve i druge stignete do skretnice i da se vratite između 9 i 10. Imaš li nešto da popijem? Suva su mi usta. Imam. Ali ako ovo popiješ, možeš gromko da prdneš. Koja je ovo? Peta. Nemoj da brojiš tako brzo. A ne brojim, tako puca. Stavio si kratke fitilje. Stavio sam ja dugi, nego brzo gore. Koja je ovo sad? 6. ili 7. 6. A 7, brate. Što misliš kad ne brojiš? Na jednu malu, manju od mene, pa sad. Dokle će da juriš te ženske? Sada radim. Da imam pušku, jurio bi patke. A ja imam onu stvar, pa jurim žene. Koja je ovo? Bolje kidaj, prestao sam da brojim.
Gotovo! Je li Todore? Ja. Jesu upalili svi 10? Jesu. Pa kad pre, majku? Zar ih niste brojali? Ma jesam. Ma ne vredi, bro, ovaj ne zna broj ni do 10. Izgleda da od škole ima 2 razreda i jedan veliki odmor. Ma jok, bre, sam odustao. Dobro je što nisu bacili pare na tvoje školovanje. Znaš šta? Šta? Zgadilo mi se, jednom sam u knjizi našao dlaku.